profesor doktor Boban Stojanović, član inače Društva ekonomista Srbije i ugledni niški profesor. Dobro jutro. Dobro i dobrodošli. Dobro jutro, profesore. Profesor. Bolje vas našao. Kako da prokomentarišemo? Ajde prvo euro, a zatim i ove reforme. Je li realna ova vrednost evra? Šta bi mi? Euro se kod nas formira po principu fluktuirajućeg kursa i zavisi od odnosa ponude i tražnje na deviznom tržištu. To tržište je dosta plitko, ima malo količine, da kažem, novca i na strani ponude i na strani tražnje i on je zbog toga relativno stabilan. Mi imamo ograničenu tražnju, znači evo svi mi imamo u javnom sektoru manje plate, manje pretvaramo to u evre, manje ćemo potrošiti letos u inostranstvu i tako dalje. Privreda je dosta ovako umrtvljena i tu je, što se tražnje za devizama, recimo za uvozom robe, tiče također dosta stabilna situacija i u ovim uslovima nije teško držati kurs pod kontrolom. Da li je on realan ili ne, on se jednostavno je odraz situacije na tom deviznom tržištu. To devizno tržište je plitko inače. Mi imamo mali promet, da kažemo, slabu ekonomiju. Kad pogledate naš ceo budžet, to je možda jedna velika multinacionalna, mislim na državni budžet, to je prihod i rashodi jedne velike multinacionalne kompanije. Tako da to devizno tržište ima malo, da kažemo, i na strani tražnje, i na strani malo materijala, i na strani ponude, i na strani tražnje, i zato ga je lako destabilizovati i Narodna banka je tu da interveniše kada dođe do tih potresa. Znači, ako ubacite jednostavno u sistem 20 miliona evra ili tražite u jednom danu 30 miliona evra, to može da poremeti i tada dolazi do oscilacija kursa dinara. Ali ta stabilnost kursa nije odraz neke jake ekonomije. Stabilna valuta na neki način bi trebalo da odrazi stanje ekonomije. Zapravo je ponuda i tražnja. Da, ali kod nas je, znači, prvo fluktuirajući kurs, znači, formira se slobodno, ali pod ingerencijom je kontrola nad time, pod ingerencijom Narodne banke. Mi imamo nekog na vezi, dobro jutro, izvalite, u programu ste. Po drugi put, Bragović, pa imam za gosta jedno pitanje. Izvalite. Koliko grčka ekonomija utiče na kretanje kursa evra? Hvala lepo. Ima veze grčka ekonomija? Pa ima indirektne veze, jer smo mi povezani sa Grčkom, tu su neke grčke banke, neki investitori, postoji neka robna razmena, ali mislim da nema neki veliki uticaj na naše, može da ima, premda ne opet nešto presudno, uticaj Evropske centralne banke i njihovih mera, jer smo mi više povezani sa tim tržištem Evropske monetarne unije. Ali Grčka jeste deo te monetarne unije, ali mislim da obim robne razmeni nije nešto značajan, niti imamo neke direktne veze, da kažemo, i ni u smislu investicija. Ja se pre par dana vratio iz Grčke i ono što sam čuo od Grka, naravno pitao sam i za novi režim i sve to, 24% je taksa, porez, to je povećano i sada oni jesu zadovoljni jer se vlada otvorila prema, ajde kažemo, nekim socijalnim strukturama, ali su nezadovoljni Grci što im se čini da vlada popušta pred zahtevima Evropske unije i boje se da iz dana u dan uslovljeni tako ne krene to po starom. Dakle, ne odobravaju to. Mene to prosto iznenadilo, na Evropsku uniju jako, jako negativno gledaju Grci. I misle da su oni krivci za sve u kojoj situaciji se našli. Nije čudo, ali vidite, Grčka još uvek ne izlazi iz monetarne unije, niti oni hoće da je puste. Ona je svoje voljno i ušla u Evropsku uniju, a mislim da su obećanja Sirize bila malo populistička i usmerena da iskoriste onu krizu koja je već bila, ekonomska kriza. Grci ne mogu da očekuju brzi preporod, radi se o procesima, znači ekonomski rast se obezbeđuje postepeno i nije realno da se očekuje, neka se očekuju brza rešenja, bez obzira šta je Siriza obmanjivala malo narod i u prezidentu. Ali se vratila nada. Moramo da se vratimo i nove naše reforme. Prvo da vidimo, imamo nekog na vezi. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, odustaje čovek, da se vratimo na Srbiju, pravo je Žika, pre godinu dana reforme, započete štednja, racionalizacija,
Evo sada... Pali su i kolači na pres konferencije, tako, časti premijer. I kolači, tako je. Premijer kaže nešto smo uštedili. Kako je vaše viđenje? Nešto smo sigurno uštedili jer smo doneli restriktivne mere potrošnje u javnom sektoru. Pogotovo, evo vidite, sad ide novi talas nekog otpuštanja, odnosno redukcije radne snage. I to će sigurno imati efekte na tu rashodnu stranu budžeta. Jednostavno se manje troši. I ako isto privređujete, ako isti ubiranje PDV-a ili čak povećano, onda to zaista dovodi do... na makronivou do ravnoteže ili povoljnijih kretanja što se budžeta tiče, znači plaćanja i prihoda u budžetu. Ali je mnogo bitnije po meni ovo što je problem sa Grčkom, znači oni će i dalje uvoditi mere štednje jer mora da izbalansiraju prihode i rashode. Očigledno je dosta zadužena i naša zemlja kao i Grčka i da postoji uvek veći zahtevi za rashodima nego za prihodima. Kako ćemo obezbediti povećane prihode u budžetu? Ne može sve kroz povećanje PDV-a jer to zahvatanje ima neke granice. Bojim se da i kod nas dosta se ide na zahvatanje, počev od komunalnih usluga, evo imali ste i ovde gosta iz javnog sektora. Govorimo o akciznim proizvodima. Ali postoje dosta toga što je na neki način atak na junako siromašeno stanovništvo i to ima granice. To će sigurno i kreatori politike da vide, da osete. Mora da se radi više na ovoj prihodnoj strani u smislu pospešivanja ili stimulisanja ekonomskih aktivnosti. Znači, rast, privredni rast i nove investicije. Profesore, neko želi nešto da vas pita ili da prokomentariš. Dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, srećan vam posao, srećan vam vaš razgovor. Želao bih da ga uvedete u red ne naučno fantastike, nego primera koji bi bili značajni za grad Niš. Dakle, pre svega jedna informacija, sredinom ovog meseca, biće mi zadovoljstvo, jer se profesor Komazec odazvao pozovu, da dođe i da bude gost u Nišu. Pitanje će biti makroekonomske politike, dakle prvo pitanje gde smo sada, odnosno presek stanja i kako dalje. Naravno, ako budem uspeo da obezbedim i Branka Dragaša, biće, nadam se, veliko interesovanje među profesorima prvo da nauče i da čuju sa svim uvažavanjem i da dobiju prave izvore makroekonomske politike do kojih se došlo i analitički, ali naravno vrlo, vrlo dobrim sakupljanjem pravih i pravilnih informacija za svetskog tržišta informacija, a ne samo iz naših predstava vlade ili već, i naravno pitanje za vaše gosta koje je vrlo konkretno. Dakle, dragi profesore, da li razmišljate u Nišu da napravimo jednu novu ekonomsku politiku, nešto što bi značilo, ajde da u okvirima niškog zaduživanja od 2 milijarde dinara napravimo 1000, 2 ili 300 radnih mesta koji bi bila apsolutno autentična. Dakle, gde bi proizvodili ili prerađivali geografsku širinu i geografsku dužinu grada Niša, sve njegove potencijale, sve njegove mogućnosti i pritvorili u kontinuiranu, upamtite ovo, razvojnu proizvodnju, a to znači da na osnovu toga za godinu dana imamo bar još novih 1000 radnih mesta, nezavisno od Johnsona, Pere, Ložača ili bilo kog drugog. Uz naravno podršku prave nauke. Hvala puno. Hvala i vama na javljenju. Jeste pitanje bilo konkretno, ali ja sam shvatio da treba grad da investira i da bude vlasnik preduzeća. To nije dobar koncept, treba da se stvori klima u gradu za preduzetništvo i za ostvarivanje ovoga o čemu gospodin priča. Imamo mi dosta potencijala u gradu Nišu i evo samo da i vašem gledalcu odgovorim. Mi upravo pokrećemo pitanja lokalnog razvoja ekonomskog i organizovat ćemo u petak, znači za dva dana na Ekonomskom fakultetu. Ja pozivam vašeg gledalca da dođe, da čuje i profesore koji nisu, da kažemo, u politici ili koji imaju ideje, a sigurno je mnogo takvih na Ekonomskom fakultetu.
mi ćemo razmotriti pitanje regionalnog razvoja jugoistočne Srbije, jer to je veliki problem zaista, uključujući i razvoj Niškog, naravno, mi smo ovde u Nišu, i pozvali smo kreatore ekonomske politike, koji u mnogo čemu i greše ili odlažu neka rešenja, pozvali smo i kompetentne naučne radnike i privrednike. U prilog ovoj tezi pozvali smo, recimo, klaster naprednih tehnologija, koji okuplja oko 30 firmi koji imaju više od 1000 radnika zaposlenih u IT sektoru, odnosno u industriji hardvera. To je ono što mi ne vidimo možda kao investiciju veliku, što kaže gospodin kao Juro ili Johnson, ali to je jedno oživljavanje, da kažemo, ili reafirmacija Niša kao centra elektronike. Imamo i druge goste, znači hoćemo da problem kompleksno sagledamo, ne u smislu populizma koji možda je kod gospodina Dragaša i prisutan, ali hoćemo da ukažemo na sve mogućnosti, prvo da potencijale identifikujemo i da ukažemo na mogućnosti za privredni rast jugoistočne Srbije, uključujući naravno i područje Niša na kome se mi nalazimo. Koji su potencijali, profesore? Koji su potencijali? Potencijali su prvo u geografskom položaju, znači ovo što je i gospodin rekao, pretpostavljam da je mislio na vrlo interesantno geografsko. Potencijali su, znači, poljoprivreda i naravno mi smo univerzitetski centar, ljudski potencijali su značajni. Ovde nedostaje osmišljena politika regionalnog razvoja. Ne znam da li ste vi primetili ili čuli, ja ne, da postoji da u upotrebi sintagma kod političara koji inače mnogo pričaju, da li postoji sintagma regionalni razvoj ili ruralni razvoj. Tako da. Mi ćemo ta pitanja na ovom skupu u petak i pokrenuti, da vidimo šta kažu kreatori politike, bit će ministri, bit će predstavnici i zakonodavne izvršne vlasti, bit će predstavnik Ministarstva poljoprivrede, da vidimo koje su mogućnosti za razvoj poljoprivrede u ovom delu Srbije, a bit će i predstavnici lokalnih uprava, znači da vidim uloga i tu koordinaciju između države, akcija države i akcija lokalnih samouprava. Sad, pomenuli ste lokalni razvoj, ja ne mogu da verujem da 20 godina ne možemo da napravimo autoput, taj deo koridora 10. Evo, kako prošle godine, tako i sada, kada se krene za Grčku, zaobilazi se, za sve one strance koji koriste Srbiju kao najkraći put do Grčke, za turiste, to je loša poruka. Počeli smo koridor, nema još 20 godina prema Sofiji, taj krak koridora 10, pitanje, Grci ga rade, to ne izgleda loše, vidimo, rade mašine, ali su kako na tom delu koridora, tako na ovom delu južnog koridora, gradilišta pusta. E sad, bila su pusta i u petak, bila su pusta i u nedelju, to radimo 20 godina, bez dobrih autoputeva, evo sad sam čuo u Nemačkoj pravi četvrtu traku obaveznu zbog frekvencije saobraćaja, bez autoputa nema ni razvoja privrede, nema ni razvoja industrije, nema ni stranaca, stranog kapitala ako su nam samo stranci, a poljoprivreda je posebna tema. Eto, to je jedan od uslova koji nismo ispunili 20 godina. Evo sad se nešto radi, ali kod nas ide dosta usporeno i povodom Grčke. Ne može gradilište, profesore, to je neverovatno. Naravno, pa vi u gradu ne možete da vidite dve dizalice, odnosno krana koje se pokreću. Znači, mi nemamo investicijnu aktivnost ni u smislu infrastrukture, ni u izgradnji novih industrijskih objekata. Mi nemamo ni procenu za dve godine da će doći do nekih značajnog investiranja u Nišu, znači do otvaranja novih radnih mesta. Realni sektor nam je veoma veliki. Ne dolaze investitori, onih i onako nema, a umeđu vremenu mi, evo, iz uvoda vašeg smo videli da gasimo postojeće firme. Tu može da se i nađe neki rezon, ali mislim da je i vlada ušla u te rezove što se preduzeće u restrukturiranju tiče, nadajući se da će doći investitori. Njih očigledno nema. Ja mislim da treba da se tog balasta oslobodimo. Mislim da treba istovremeno i da se stvori, možda je trebalo pre toga da se stvori investicioni klima, ovo čemu i vi kažete, infrastruktura, dobra poslovna sredina za poslovanje i da zaista dođe neki investitor i da to otkupi. Ja mislim da ova preduzeća ovako poslovno posrnula i nemaju tražnju i tu je veliki problem. Mene ohrabri juče premijer iz Amerike kad pomenu klinički centar iz Niša, ne znam da ste čuli, ali dobra vest oko investicija kliničkog centra. Ali da nam je mnogo, mnogo više investicija. Biće teško u narednom periodu, znamo da i u Evropi nije sjajna situacija, Evropa je izašla iz ekonomske krize u kojoj je zapala 2009. godine.
Kakva je situacija u tom takozvanom Zapadnom Balkanu? Generalno, vidite, da li smo mi najgora deca na Balkanu ili ne? Jer pita neko struku uopšte, ili pita neko ekonomista? Pa mi imamo svoje skupove, evo imat ćemo i u petak, gledamo da nešto utičemo na donošenje odluka kod onih koji to čine. Mislim da je tradicionalno loš taj, nije dvosmerni odnos i postoje neki pozitivni pomaci, pokušaj da se uvaži. Evo, mi ćemo na skupu u petak da imamo te predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti, bit će nam gradonačelnik i važni ljudi u lokalnoj samoupravi, Niša, bit će i profesora, pa će, mi treba jednostavno takva mesta na kome su svi ti nosioci odlučivanja i analitičari na jedno mesto da iskoristimo upravo za skretanje pažnje na ozbiljnost problema. Ozbiljan je problem što mi u Nišu imamo samo 5 hiljada mesta radnih mesta u realnom sektoru, što nemamo najavu novih investicija za naredne 2 godine. Imamo samo proširenje postojećih investicija, to je pozitivno, ali nama treba zaista, treba nova radna mesta, jer ćemo mi kroz ovaj novi rez što se preduzeće u restrukturiranju tiče, da imamo dodatne nezaposlene ili dodatne penzionere, ali nećemo imati najvjerojatnije mnogo dodatnih novouposlenih radnika. I tu je uvek problem kada, znači, ne rešavamo jedan vitalan problem, a to je zaposlenost, a ona je posljedica toga nepostojanja privrednog rasta. Rast mora da obezbedimo na neki način stimulativnim merama, privlačenjem investicija, korišćenjem potencijala privrednih, poljoprivrednih i tako dalje. Samo zapošljavanje i mala preduzeća, to se nešto insistira na tome? To je uvek dobra ideja, ali za to je potrebna dobra poslovna klima, dobra klima u gradu, lakoća dobijanja dozvola i zato su nam potrebne i velike firme, jer će mala preduzeća i neki porodični biznis da bude podrška tim velikim firmama. Mi, nažalost, nemamo mnogo njih, a za ovaj razvoj malih preduzeća su potrebne i neka podsticajne mere, uključujući i početni kapital i tako. A toga svega nema? Toga ima, ali vrlo oskudno. Ako ide preko bankarskog sistema, onda je to i skupo, a neki programi samozapošljavanja daju neke rezultate, ali to nisu impozantni. Ja znam jednog mladog čoveka koji je ušao u projekat samozapošljavanja, krenuo je u biznis i posle 3 meseca našao se u neviđenim dugovima. Ono što kaže, zakucali su mu od reklame preko fiskalne kase za taksu do poreza, do stanarine, do zapošljavanja koje je obavezno, i čovek se posle 3 meseca našao u velikom problemu i kaže, kome đavo terao da ulazim u tu priču. Dakle, klima očigledno ne postoji. Možemo da pričamo do sutra, sve to projekti, zdrava ideja da, ali treba biti jako, jako pažljiv, jer klima objektivno za neke mlade ljude za projekat samozapošljavanja ne postoji. Imaćemo vremena za još jedno uključenje, 415-0703, a nekako uvek žurimo, to i nije loše. Pomenuli ste poljoprivredu, evo, poslednjih 10 godina bavim se tom problematikom, gledam kako se menja krajolik od Toplice preko Pomoravlja i napreduje se. Napreduje se bez neke značajnije podrške. Bilo je podrške Ministarstva poljoprivrede i vlade i, ajde, pomenemo i značajnih stranih donatora, mogu pomenem Danski program razvoja voćarstva na jugu Srbije, između ostalog, ali to ipak nije tim tempom. Pitam se, kada bismo se malo više oslonili na poljoprivredu, kada bi bilo malo više subvencija, investicija, gde bi nam bio kraj? Blace je promenilo svoj krajolik na jugu Srbije, mnogi su počeli da žive od poljoprivrede. To je šansa, mi stalno ponavljamo, to je šansa, ali čini mi se tu šansu ne koristimo. Sve se nadamo, doće nam pare s neba, neće zemlje. Sigurno, mi mora da imamo poseban u okviru poljoprivrednog budžeta ili agrobudžeta, da imamo poseban budžet namenjen ruralnom razvoju, razvoju sela. Tu je malo, više struki su pozitivni efekti, osim ekonomskih. Znači, mora da vratimo stanovništvo na selo, da oživimo selo, i to je moguće kroz različite vrste pomoći. Meni je vrlo bliska ideja da imamo gotove tipske projekte za određeni tip
geografski posmatrano, nadmorska visina, konfiguracija terena i da nudimo besplatno gotove, recimo, farme ili voćnjake i tako dalje i da uključimo što više ljudi u taj proces. To bude jedan ventil, odnosno jedan kanal za novo zapošljavanje. Slabo se koriste potencijali, mi ćemo u petak to sigurno potencirati, znači u okviru regionalnog razvoja, naravno razvoj Trgovište ili Bosilegrada ili Crne Trave skoro da nije moguće u smislu novih velikih investicija, industrijskih objekata, ali razvoj poljoprivrede sigurno je tamo moguće. Hvala vam najljepše. Hvala i vama. Vidjet ćemo se mi još, naročito posle savjetovanja, da prokomentarišemo neka zanimljiva izlaganja i prevedemo na narodski jezik kao sada. Ja bih pozvao vaše gledalce koji su zainteresovani za probleme privrednog rasta i regionalnog razvoja ovog dela Srbije, da dođu u petak, u 9.30 je početak skupa na Ekonomskom fakultetu. Biće, znači, predstavnici ministri, predstavnici vlasti, predstavnici lokalnih samouprava i mi analitičari koji ćemo malo više da kritikujemo postojeće stanje.